Pozdrav svima. Idemo dalje sa PHP lekcijama i došli smo do tipova podataka. Sad ćemo da vidimo šta je ono što je neophodno na prvoj lestvici dobro razumeti da bi moglo da se programira ne samo u PHP-u nego u bilo kom drugom programskom jeziku. Rekli smo, je li tako, da su tipovi podataka kao azbuka ili abeceda nešto na šta se kasnije kaleme ostala znanja, jel tako, funkcije, petlje i tako dalje. Sve ostalo što dolazi, kombinacija svega toga je programiranje. Ja ću odmah da šerujem screen. Da šerujem screen i da radimo. Napravit ćemo novi ovde file broj 4. Tipovi crtica podataka tačka php. Tipovi podataka, napravim novu strukturu php A1 tipovi podataka i podvučeno žutom, je li tako? Osvežim ovde sa strane. Ja sam već, je li tako, startovao ovaj XAMPP i otvorio localhost PHP za početnike. I mogu odmah da radim. Vidite da je ovo plavo neposećeni link za razliku od ovih ljubičastvenih. Kad dođem ovde, evo ga. Tipovi podataka. Pa ja mogu prvo da ih na kraju krajeva i pobrojim. Koji su to tipovi podataka? Ok, imamo ovde. Napravit ćemo jednu unordered listu. Pa možemo da krenemo od brojeva. Integers. To su brojevi, je li tako? Zatim imamo još nešto što ima veze s brojevima. To je floats. Mislim, sad ćemo to sve, je li tako, da prođemo kroz primere, nego sad samo da ih pobrojimo. Šta su ove floats? Pa floats su brojevi sa pokretnim zarezom. Ok, vidjet ćemo šta dalje. Kako oni rade. Sad samo da ih sve ispišemo ovde da nešto ne propustimo. Sljedeća stvar su strings. To su tekstualni podaci. Vidjet ćemo šta je to niz nekih tekstualnih karaktera i ne mora biti tekstu mogu biti razne stvarčice, ovi specijalni karakteri neki. Ok, logički podaci je sljedeće. Sljedeća stvar smo rekli booleans. Booleans. To je, šta su booleani? Pa to su logički podaci. Imaju samo dve opcije, true i false. Da li je nešto da ili ne, ili laž ili istina. Pa onda imamo nizove. Arrays, to su nizovi, je li tako? Samo treba mi dva R. Nizovi, vidjet ćemo kakva je to struktura podataka. Ovde sad već dolazimo u složene tipove podataka. Ovi spadaju u jednostavne, pa imamo još jednu vrstu podataka. Složenu, to su objects, ili tako? To su objekti. Imamo još jednu stvar koja je interesantna, to je resource. Resource. I mislim da sam preskočio null. Evo, ovdje ćemo baciti null. Null je odsustvo vrednosti. Null. A resource. A to je referenca na neke spojne resurse. Vidjet ćemo šta to može biti. To je malo izvan okvira ovog početnog programa. Evo ga, ovo su tipovi podataka koje imamo u PHP-u. I ja ću ovdje da osvežim. I evo ga, tu sam ih izlistao. Mogu ovde da dodam style, samo čisto da vama olakšam. Body, font, size, 30 piksela. Čisto da bude ovako preglednije. Evo ga, izlistali smo ovde tipove podataka. Pa hajde, možemo da krenemo redom. Hajde da ovde ovako napravim jedan PHP. Mi ćemo sada
na brzinu kroz mini primere proći, a onda ćemo da se pozabavimo pojedinačno sa svakom vrednošću. Ok, ajmo redom. Prvo da vidimo brojeve. Pa šta su brojevi? Pa ovde za početak da uzmemo ovo integers. Pa to su celi brojevi. Oni nemaju, jel tako, decimalna zarez kao ovi floats. I šta je kod njih interesantno? Mogu biti i pozitivni i negativni, a mogu biti i nula. Pa, na primjer, evo ga, stavimo nula. Ok, i kažemo echo nula. Evo je, tu je naša nularica. Ja ću ovde napraviti odmah i jedan horizontal rule da odvajamo. Ok, i ovde mogu da stavim ovako integers brojevi, komentar. Evo je nula. Pa hajdemo dalje. Možemo da stavimo, rekli smo da mogu biti pozitivan, pozitivan, donja crtica broj i ne bude 50. Nije uopšte bitno. Eho. Pozitivan broj. I ja ću odmah uzeti ovaj horizontal rule da imamo prosto. Ili možemo ovako, ovde ćemo stavljati break. A kad završimo integer, stavit ćemo horizontal rule. Sad ovako samo da ide u novi red. Pa ćemo odvojiti sa posebnim horizontal rulom svaki tip podatka. I evo ga, vidjeli smo da može biti pozitivan broj, a može biti i negativan. Donja crtica broj jednako je minus 39. Evo ga. I ovde ćemo da ispišemo sa echo funkcijom tu varijablu. Kad osvežimo ovde, evo, minus 39. E sad smo se bavili integerima. E sad ovde mogu da stavim, na primjer, horizontal rule. Sad možemo da krenemo na floats. Šta su floats? Pa to su zapravo realni brojevi koji imaju decimalan zapis. Takođe mogu biti i pozitivni i negativni, jer tako može biti minus 3,14, a može biti 3,14, a može biti nula. Kako bi ovde bila, hajde kažemo ovako, nularica? Kako bi nju ispisali? 0,0. Jel' tako? Eho, pošto već imam zapis, mislim mogu da kažem 0, da ne bude baš nularica. Eho, 0. I vidite kakav je ispis. Bez obzira što ovde imamo 0,0. A ovde kad kažemo var dump i uzmemo 0, da vidimo šta nam vraća var dump, kaže float. Evo ga. Ok, ovo ću izbaciti, ne treba nam, a dodaću ovde jedan break tag. Znači, rekli smo da i floats može biti pozitivan i negativan, ajde kažemo pozitivan, donja crtica float. Da to bude, ajde, možemo uzeti onaj broj pi, 3,14. I okay, i možemo da kažemo echo pozitivan float, pišemo ono što jeste, evo ga, 3,14, pa mogu da bacim u novi red sad sledeći zapis. To će biti negativan donja crtica float i to je minus 6,9. Potpuno nebitno koji je broj. Eho, negativan float. Či može da bude i pozitivno i negativno. Negativan broj sa pokretnim zarezom. Ok. E, znači prošli smo ovo i ovo. E sad strings. Šta su strings? Pa ništa drugo nego
niz znakova. Ok, ja mogu ovdje da stavim horizontal rule i da odvojim. Evo ga. Ok, kako ćemo sada da napišemo neki string? Pa lako. Možemo da napišemo tekstualni zapis. I kažemo, ovo je neki tekst koji je tip podatka string. Tip podatka string i samo ispišem to tekstualni zapis. I šta se sad dešava? Evo, ovo je neki tekst koji je tip podatka string. Vrlo jednostavno. E sad da vas ovdje ne zbuni, tekstualni broj. Ja mogu da napišem ovo, na primjer. 23091. Nebitno, da stavim neki broj. Kažem echo tekstualni broj. Ovo zapravo, evo ga, on je tu ispisao broj, ali da vas to ne zavara, vidjet ćemo kasnije kako on može da radi sa ovim. Samo da ispišemo ovako u posebnom redu. Hajde kažemo var dump tekstualni broj. Čisto da proverimo. Kaže tipa string sa 5 karaktera i vidite da su ovdje zagradice. Aj sad da vidimo, na primjer, var 1 stavit ćemo, krenu kao da je JavaScript. Var 1 jednako je 4. Var 2 jednako je 3. Ovako. Trojka. Kažemo echo var 1 plus var 2. I pogledajte sad malo neočekivano. PHP je ovo konvertovao. Znači on je video da je tu neki broj bez obzira što je sad ovo tip podatka string, on je sabrao ova dva broja. Vidjet ćemo kasnije kako se konvertuju tipovi podataka, ali eto ovo čisto da razumete za početak. Onda ću ovo da podvučem. Imamo, šta nam je, šta imamo tu još? Booleans. Booleans, ok. Ovo je logički tip podatka. Kako funkcioniše Booleans? Pa to bi bilo ovako. Da li je nešto true ili false? Da li je nešto istina? Ako je istina, to se zapisuje ovako. Ako je nešto, izvinjavam se, ja pišem laž, a i pišem true. Istina, je li tako? Ako je nešto tačno, onda je istina. Ako nije, onda je laž. Onda je false. Ok, i idemo sad. Echo istina. Echo laž. Evo ga, vidite koji je zapis. Istina, to je znači jedinica, a laž je nula. E sad, možemo da zapišemo i ovako. Var dump. Laž da se uverimo, evo ga, da je to bool, je li tako, i kaže false. A bit će vam ovo jasno kad budemo to koristili kroz neki primjer. Booleani su odlični u kontrolnim strukturama, vidjet ćete kad dođemo do toga. E sad, super, interesantna stvar. Aha, imamo null. Hajde samo da prođemo null. Šta bi bio null? Pa null je ništa drugo nego odsustvo vrednosti. Da vidimo kako bi to zapisali. Samo da ovdje. E sad, ja nisam ovdje išao redom. Bilo bi dobro da sam uradio ovo.
ovdje da sam stavio loads i da sam ovo ovako čisto odvojio da bi bilo lakše. Ovdje da sam stavio strings, ovdje da sam stavio booleans. Booleans. I sad idemo na null. Null je, rekli smo, odsustvo vrednosti. Mi možemo da kažemo da je neka varijabla null. Možemo da kažemo da je neka varijabla null i da joj kasnije u programu dodelimo vrednost. Hajde da sad proverimo samo var dump od promjenjive varijabla. Da se uverimo ovdje. Evo ga. Znači, ona sad nema vrednost. To je odsustvo vrednosti. Jer prosto ovo je prazan string. To nije isto što i ovo. Nekada prosto želimo da damo nekoj varijabli vrednost null i da kasnije u toku izvršavanja programa izmenimo tu stvar. Ok, šta nam sada dalje dolazi na red? Rekli smo arrays. Nizove. Arrays. Ovo je jako bitna struktura podataka, jedna od najkorištenijih. Šta su zapravo nizovi? Pa niz je ništa drugo nego kolekcija podataka. Može opet da sadrži bilo koji tip podatka, samim tim može da sadrži i niz nizova, što i imamo kasnije kao više vrsta nizova, numeričke, asocijativne i multidimenzionalne, što su u stvari niz nizova. Mi ćemo ići redom tip po tip, ali sad ovako prelazimo samo čisto da dobijete osjećaj da posle 6 časova ne vidite šta je koji tip podatka, nego u 1 čas da onako ukratko sumiramo sve. Ok, šta je niz? Pa hajde da kažemo da je neki niz šta? Možemo da ga zapišemo ovako. Je li tako? Kao niz. Sa ključnom rečju array. I tu sad možemo da stavimo PHP MySQL. Malo da koristimo sad ove backend jezike, Python, Java, C Sharp. Ajde, možemo C++, sve jedno, nebitno. I kad ispišemo neki niz, eho, šta će se sad desiti? Aha, ne može on to sada da pročita. Ok, on je samo ovdje napisao da je to niz. Pa za ispisivanje nizova imamo funkciju, pošto echo ispisuje tekstualnu vrednost, mi ćemo uzeti ovdje printar i napisat ćemo niz. I sad ćemo dobiti lepo, to sam već pokazivao, evo ga, ovdje array, samo da ovdje ispod ovoga stavim jedan horizontal rule. Evo ga, ok. Ono što mogu ovdje da uradim da bi mi ispis bio lepši, da stavim jedan echo, horizontal rule, ne horizontal rule, nego pre tag. Ovako, da bi bolje vidjeli šta se dešava. I kaže 0, 1, 2, 3, 4. Ovo je takozvani numerički niz. Kada imamo članove niza određene sa indeksima i krećemo 0, 0, 1, 2, 3, 4. Evo kao vidite da je to indeksno uređen tip podatka, 0, 1, 2, 3, to su indeksi. I kada želimo nešto da ispišemo, nama treba PHP, naš PHP se nalazi na indeksu 0 i evo ga. PHP. Evo ja ću ovo da vratim ispisan ceo niz i ispisan, je li tako, samo PHP.
Super. Znači, imamo još i asocijativne i multidimenzionalne nizove, s njima ćemo se baviti. Jel tako, kad budemo obrađivali nizove posebno. Sad čisto da vidite da za razliku od varijable koja nosi jednu vrednost, niz ima više vrednosti, on je kolekcija podataka. Ok, nećemo sad prolaziti multidimenzionalne, nego i asocijativne, to s tim ćemo se baviti kasnije. Sad za početak želim samo da vidite da je niz zapravo kolekcija, pa ćemo posebno da se s tim bavimo. Ok, sljedeća stvar. Objects. Ovo nam je posljednja stvar koju moramo da objasnimo danas. Šta je to objects? Kao i niz, to je složeni tip podatka, nizovi i objekti u odnosu na ove, koji su jednostavni i neki malo specifični. Objects je također kolekcija i možemo da imamo niz objekata, niz nizova. Znači i u nizovima i objektima možemo da imamo tipa sve vrste tipova podatka koje PHP sam po sebi ima. E sad, ja ću samo jedan jednostavni objekat da napišemo, klas, pa možemo da stavimo zaposleni. Stavit ćemo klasu zaposleni. E sad, kao što vidimo, objekti se zapisuju sa ključnom rečju klas. I oni čine jednu celinu. Vidjet ćete sad kako to radi. Imamo neka svojstva objekata, kao što su, na primjer, stavit ćemo neki naš zaposleni da on ima ime i prezime. Ime, zarez, prezime. Ovo sam mogao da zapišem i kao dva. Mogao sam ovako da zapišem. Posebno ime, posebno prezime, ali zašto bih to pisao u dva reda kad mogu ovako da stavim ime i prezime, da su to atributi tog objekta. I šta mogu objekti? Mogu da sadrže, jel tako? Mogu da sadrže podatke kao što će sad sadržati ime i prezime, to su nekakvi podaci, a može da sadrži i funkcije. E sad imamo i ovdje ključnu reč public, s tim ćemo se baviti kasnije, da vas to sad ne buni. Function. I možemo da stavimo puno ime. To je sad neka naša funkcija, puno ime. Znači, može klasa da sadrži jel tako, neke podatke, a može da sadrži i funkcije. Mi ćemo kasnije i pokazati kako se to ozbiljnije radi u smislu sa konstruktorom objekata. Ali sad je bitno samo da razumemo šta radi objekat i kako se zapisuje. Echo zaposleni se zove. I sad ovdje imamo nešto što se zove this. Znači, sa ključnom rečju this pristupamo svojstvu objekta. E sad, meni će trebati ovo ime, jel tako? I sad ćemo da spojimo i prezime. Kako se zove taj naš zaposleni? Ime i ovdje ćemo staviti prezime. Ok, ovo je neka funkcija koja ispisuje puno ime zaposlene. E sad, ono što je bitno razumeti, kako se objekti zapravo prave, pa objekat je zapravo instanca klase zaposlenih i oni se ovdje ispod pišu i sad ja ću staviti zaposleni, neki zaposleni jedan. Ok, i objekat je instance klasa, znači ovaj zaposleni je instanca klase zaposleni. On je instanca klase zaposleni. Ok, i kako sad pristupam i ispisujem ovo ime i prezime? Pa ja prosto mogu da kažem ovdje zaposleni 1 i sa ovom srednjom crticom i znakom veće pristupam
imenu, jel tako? I stavit ćemo ovde Slobodan. Ok. I napravit ćemo i prezime, zaposleni 1, pa prezime. Mirić. Ok, i možemo sada da pristupimo toj funkciji. Evo je, puno ime. Kako ću to uraditi? Pa na sledeći način, zaposleni 1 i pristupam ovoj funkciji koja kreira puno ime. Kako se zove funkcija? Puno ime. Evo je. Pošto je to funkcija, mora da ima ovde ove zagradice. I evo ga, zaposleni se zove Slobodan Mirić. Ovo je sad bilo samo veoma ukratko o svim tipovima podataka. Kao što smo rekli, ovo je resource. To je ovaj instanca, zapravo referenca na neki spojni objekat. To može biti čitanje ovaj, iz fajlova i slične stvari, pristupanje nekim stvarima koji su vezani za bazu podataka, to sad nije zgodno za pokazivanje i nije, da kažem, početnička stvar. Pošto je ovo PHP za početnike, mislim, mogli smo slobodno i objekte da preskočimo, ali ne bih preskakao objekte. Generalno, objektno-orijentisanog programiranja je paradigma modernog programiranja koja prevazilazi male aplikacije. Kad imate malu aplikaciju, vi ne morate da koristite objekte, ali kad imate neku složenu aplikaciju, mnogo je jednostavnije da se stvari rade kroz objekte nego na sistem funkcionalnog programiranja, gde imate gomilu nekih funkcija i kod tako bude veoma nepregledan, a sa objektno-orijentisanim programiranjem vi vidite u klasu, sklonite i podatke, i sklonite funkcije i sad ovo sve je vezano za ovu klasu zaposleni. I kad vam treba nešto što je vezano za to, to vam se nalazi na jednom mestu i mnogo je lakše funkcionisati tako, pogotovo kad se prave velike aplikacije. Znači, tipovi podataka ukratko. Obradit ćemo sve ove tipove podataka zasebno, ali pre nego što, kao što sam rekao, krenemo na to, prošli smo kroz tipove podataka onako sa minimalnim brojem primjera, čisto da razumete šta je ono zapravo prvo što morate razumeti, a to je zapravo ništa drugo nego azbuka, tako da ne možete ništa dok ne naučite da pišete. Ili ti ne možete da trčite dok ne naučite da hodate. Prosto postoji neki red. A tipovi podataka su nešto što je prvo što morate razumeti i naučiti. To je to, ljudi. Hvala vam na pažnji. Vidimo se u narednim lekcijama. Ćao se.